Pročitao sam vam odredbe Ustava i zakona po kojima je svaki narodni poslanik obavezan da poštuje Ustav Republike Srbije. 1548 državljana Republike Srbije je bilo primorano izjavom predsednika Republike Srbije gospodina Borisa Tadića krajem marta meseca da potpiše svojoručno zahtev prvo njemu da do 1. septembra podnese ostavku, a pošto nije podneo, onda Narodnoj skupštini da po Ustavu sprovede postupak razrešenja gospodina Borisa Tadića položaja funkcije i dužnosti predsednika Republike Srbije. Svaki narodni poslanik iznosi svoje mišljenje, iznosi svoj stav, ima potpunu slobodu u tome i potpunu obavezu da poštuje Ustav i zakon. Nije u pitanju sada njihovo mišljenje ili njihov stav ili njihovo opredeljenje. To je njihova obaveza, ne samo kao državljanina Srbije, već posebno kao narodnog poslanika koji je položio zakletvu da će da poštuju Ustav Republike Srbije. Prema tome, dajemo podršku svakom narodnom poslaniku koji predloži Narodnoj skupštini da pokrene i sprovede ustavni postupak razrešenja gospodina Borisa Tadića položaja funkcije i dužnosti predsednika Republike Srbije. Tako je. Patrijarh Arsen.